Telekom Srbija kupio je još dva kablovska operatora, Radius Vektor i Avkom, a pregovara sa još pet manjih, rekao je u intervju za Blic koordinator za internet i multimediju Telekom Srbija grupe i direktor MTL-a Vladimir Lučić. Kako je rekao, kupovina kablovaca je uslov za realizaciju razvojne strategije Milion Plus, kojom Telekom treba da dođe do više od milion korisnika televizije i interneta. Kupovinom je dobijeno 120.000 novih internet i televizijskih korisnika koje je imao Radius Vektor i 18.000 koje je imao Avkom. Upitan može li i ova kupovina da izazove buru u javnosti kao kupovina Kopernikusa, Lučić kaže da ne zna zašto buru izazivaju samo Telekomove akvizicije, a ne i konkurencije. Rešili smo da stavimo tačku na zaostajanje Telekoma, da ga postavimo tamo gde treba da bude nacionalni operator, a to je mesto lidera, rekao je Lučić, te dodao da se Telekom finansira sopstvenim sredstvima. Kupovinom kablovskih operatera za pet meseci Telekom je povećao broj TV korisnika za više od 50%, pa ih sada ima preko 700.000, rekao je on i dodao da kompaniji to daje snagu da dodatno ulaže. Cilj nam je da dokažemo da ne samo da možemo da se izborimo sa postojećom konkurencijom i budemo lider uslugama interneta i televizije, već i da uđemo u utakmicu sa digitalnim servisima velikih kompanija, istakao je Lučić u intervju za Blic.